znaš, široki, onda može da se... 9 sati, 21 minut, tala se radi u jutarnjem programu, evo nema gostiju i predstavit ćemo prvo damu, Tamara Stojanović. Tamara, dobro jutro. Dobro jutro. Sa njom je Danilo Mijatović ili Mijatović fotograf. Danilo, dobro jutro tebi. Dobro jutro. Čekaj, Danilo ili Danilo? Danilo. Ipak, aha. Dobro, i gospodin Dragan Kujundžić. Dragane, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Nisam baš gospodin, ja sam fotograf. Dobro, da. Insistirao na to. Fotograf i džentlmen. Fakat je da, ne znam, kaže se da jedna fotografija, jedna slika vredi više od 1000 reči. Pokušat ćemo potrošimo nešto manje kad govorimo o fotografijama. Zanimljiv je povod vašeg, vi ste iz Beograda inače, bavite se fotografijom, Dragan, vi se bavite fotografijom već 30 godina, da porazgovaramo prvo sa omladincima, Mladežom. Tamara, pa budućnost, jel da? Otkud je u ovoj priči i na kom nivou se bavite fotografijom za sad? Pa ja sam, da kažem, tek skoro počela da... Zanimalo me to i ranije, ali sam tek skoro ušla u tu celu priču i počela da fotkam i to. A u ovaj projekat sam ušla, Dragan me je pozvao, bila sam na njegovom nekom fotokursu pre toga, pa valjda su mu se dopale moje fotke tada, pa kao da se isprobam. I dosta je zanimljivo iskustvo celo i cela ta priča, to povezivanje ljudi iz jednog kraja, drugog kraja, sve to jako zanimljivo. Danilo, ti, koja je tvoja priča? Pa ja studiram fotografiju, pa prošla sezona, kako bih rekao, Oka Srbije je bila u Novom Pazaru, pa jedna od mojih koleginica je išla u Novi Pazar, to je zapravo 2 koleginice, i ta druga koleginica koju sam zaboravio da pomenem, ona je zapravo bila jedan od tih medijatora koji me je zapravo spojila sa Draganom. I onda je tako došlo do, ovog sada. Kaži da studiraš fotografiju, na kom je to fakultetu, koji odsek, koji smeš? Na fakultetu primenjenih umetnosti, mislim, kao grafika, pa je odsek fotografija. I sad, fotografija kao takva je medijum koji je jako primenljiv u različitim... Koja je tvoja neka vizija, možda neko uža neka stručnost, ako si već možda... Pa mislim da nekle najviše jeste kao taj dokumentarna fotografija. Mislim, možda se tu najbolje snalazim, bar volim da mislim, ali u suštini ili dokumentarna fotografija ili možda čak ta kao umetnička, kako je zovu. To je možda najviše što me interesuje. Da. Dobro, Dragane, vi ste mi rekli da ste fotografijom 30 godina se bavite. Da, na sreću i na žalost. Da, ima to sve svoje. Gostovali su pre nekog vremena, 2 ili 3 mjeseca, može slagati, također ljudi iz Beograda, iz grupe Row. Belgrade Row. I ja sam imao postavio jedno pitanje koje je izazvalo prilično polemika. Bila je također jedna dama ovde, mlada. I sad postoje, ne znam, u različitim sferama izražavanja, da li je to slikarstvo, neki vid umetnosti, muzike, tako dalje, gde postoji neki ženski i muški izraz. Jer postoji nešto tako u fotografiji da, recimo, dame, da žene slikaju drugačije, da imaju drugačiji pristup, drugačiji stil, a da muškarci imaju nešto drugačije. Da neko slika muški, neko slika ženski. Nismo se dogovarali, a to mi je omiljena tema. Da. Ja jako volim žensku fotografiju. Što se tiče fotografije, ja sam feminista. Odnosno fotografiju koju rade žene. Da, tačno fotografije. Znači, volim kako fotografkinje rade. Znači, ja sam radio u raznim redakcijama, bio sam urednik i uvek sam insistirao da neko od mojih saradnika honoraraca bude žena, devojka. Zašto? Misliš što? Totalno drugu estetiku imaju, neverovatno je koliko... Ja mislim da žene inače po nekom onako pravilu imaju više oko za detalje. A za fotografije detalji su jako važni. Žene nikad nisu zadovoljne fotografijom, verovatno. To jeste. Evo, recimo, ja organizujem neke kurseve, što je jako čudno, meni se isključivo devojke javljaju. Znači, ja sam imao zadnja 2 kursa, bilo je 5 devojaka, sad ima 4 devojke. I to je neverovatno. Zašto je to tako? Ja mislim da je to između ostalog prvo što devojke sve više zanima fotografija. Ne mislim zašto je bilo 4, pa sad zašto ih bilo 5? Ne, to ja ograničim te grupe na 5 polaznika, sad je u ovoj grupi 4 njih, jedna je krenula, odustala. Od toga je ekspanzija, dakle, dana fotografija? Ja mislim da se, prvo što te socijalne grupe, znači Facebook, Twitter, jako su digitala, internet, znači oni su jako napravili veliku popularizaciju fotografije. Mislim da momci su malo sujetni i momci kad uvate aparat rade 3 mjeseca s njim misle da znaju da fotografišu. Devojke će lakše da priznaju da i koliko god da znaju da mogu još da nauče. Znači, mislim ja to govorim iz muškog ugla i vrlo stojim iza toga da evo ja kad pričam sa nekim mojim mladim kolegama
prave malo grešku, ali oni misle da već sve znaju o fotografiji. Ja dan danas, posle 30 godina učim. Ja na svim mojim kursijama, na ovim projektima pomalo ukradem od ove dece. Da, pogotovo sa napretkom tehnologije i svim onim. Svimno to. Druga stvar što je stvarno digitalom je ta fotografija postala vrlo dostupna širem krugu ljudi. Ranije smo mi bili ekskluzivci, nije mogao svako da radi na filmu, uvek je to rizik neki, šta ću da uradim, idem. Ne. Ovo sad fotografišite, pogledate fotografiju i znate, napravite korekciju. Znate, ja 90-ih sam fotografisao po ulici, one šetnje, tukli me, policija me tukla pendrecima i ja sam imao film od 36 snimaka gde nisam smeo da pogrešim, znači ja sam u redakciju morao da se vratim sa fotografijom. Sad bi to možda podmetno se ponovo ispod nekog pendreka da bi napravio ponovo fotografiju ako vidim na displeju. Šalim se, ali koliko je to na neki način za nas, ekskluzivce, malo se suzilo to polje, toliko je fotografija digitalom dobila mnogo, stvarno mnogo. Čini mi se da je trend, kolega Zlatko se također dosta interesuje za fotografiju i sad ja sam nešto manje više hteo, ne hteo, saznao sam, znam o nekim stvarima, da se kupuju sad objektivi iz, ne znam, 70-ih, 80 godina, pa se kače na digitalne aparate, da je to taj neki manir ovaj. Zbog čega je tako, je li to sad, zašto je to? Možda bi Zlatko imao bolje to da kaže, ali... Ljudi vraćaju nekim izvornim... Kvalitet je u pitanju. Zato što su ove novi objektivi, nove tehnologije... Pa jeste, zato što su oni pojeftinili su, to je serijska proizvodnja, malo ima tu dosta plastike, u starim objektivima ima stakla, Zeisovi objektivi, to su, prvo što su užasno skupi, onda postoje ti adapteri, ovi naši novi aparati, uvek može da se stavi taj stari, kolega to ima dobru kombinaciju Rusa i Japanca, tako da, ali je definitivno je to i pravno kažem, i ovi novi aparati, imam te neki novi aparat koji je dosta retro i napravljen. Da, i sam dizajn. Da, dizajn je tako napravljen i on na neki način kopira te neke Leitzovu, tu neku M seriju koja je otprilike bila neka preteča ovih malih, tog Leica formata, to je taj mali format. Pojavom tog formata se praktično fotografija ekspanziju veliko krenula po svetu celo. Sad imamo vas troje koji ste na nekim različitim stupnjevima, nivoima. Tamara koja je relativno skoro počela, Danilo koji se na neki način akademski bavi fotografijom, dakle ti si u tim nekim okvirima, i Dragane, vi koji imate i razne iskustva, dakle, radi se, jel postoji ta ti neka stila, šta vas spaja, šta vas razdvaja, šta jedni od drugih pokupiti? Pa ja ću malo, pa nek oni nastave. Ono što sam ja primetio sad dok smo fotkali po Boru, Danilo je, praktično smo na istoj poziciji bili, Danilo je fotografiju jednu napravio onako umetničkiju od moje više dokumentara, znači on je fotografisao ovaj kraj Bora gde počinje ona rupa, gde u stvari to je... Najveća rupa u Evropi, znači. Da, stvarno je fascinantno. Mislim, čuli smo priču o tome i dok se nismo pojavili, nismo shvatili u stvari šta je. On je napravio fotografiju gde je sa teleobjektivom bila neka žena, Romkinja koja se šetala, on je fotografisao nju, ulicu i pozadi nešto plavo. Znači nije se videlo i na neki način je to nešto što sad pobuđuje nekog gledalca da se bavi time, kao šta je sad to. Ja sam bio konkretniji tu pozadinu. Da, baš je neobično, kao da je neki rikvad neko stavio, kao da je neko stavio neku pozadinu za fotografisanje. Ja sam bio konkretniji, ja sam u stvari fotografisao, sagao sam se dole da se vidi u stvari šta je, da se vidi gore na vrh planine onaj neki bager što izbacuje to. Znači, to je razlika. To je razlika, ja sam dokumentarni. Ali fotografija, mene pitaju godinama šta je umetnička fotografija, dan danas ne znam. Umetnost u stvari treba da... Zavisi od motiva od onoga što se... Ne samo to, mislim da umetnost treba, vi možete motiv da imate koji hoćete, ali morate da čoveka uvučete u tu fotografiju. Kako kažem, da neko reaguje loše, dobro, da reaguje. I to je meni umetnost. Znači, umetnost je nešto da vi reagujete. Kad neko pogleda moju fotografiju pa je ravnodušan, gotovo, ja nisam dobro radio. Sad, to je neko moje viđenje, sad će oni znati malo bolje možda. Mislim, ja se slažem s tim da treba da pobudi, ali kao prosto je, mislim, to je sve tako nekako subjektivno, opet šta ćete vi vidjeti tu, šta će to uopšte vas da pobudi, mislim, to nikad se ne zna. Kao i slike kad se gledaju. Mislim, ja mogu da vidim nešto tu što je meni lično zanimljivo, što zapravo nema nikakve veze sa onim što je zapravo umetnik hteo da kaže. Što je baš onako čudno. Izvini, samo to je čudno, jer mi svi fotografi nosimo neku emociju, sećanje na fotografiju. I nama je često teško da biramo svoje fotografije. Jer ne možemo mi da se ogradimo, ok, ja sam tad osetio neki miris ili nešto i da mi se ta fotografija... Meni se često neka moja fotografija dopada i onda neko pogleda, vidi sa strane,
Tako, mislim, ništa posebno. Da. Tako da mislim da to Tamara će tek to da iskusi takve stvari. Da, pa ne, kod nas je zanimljivo, svi smo tako na različitim tim nivoima i svako uči od svakoga. Mislim, ja pokažem njegovu fotku, ja to uopšte nisam uočila i onda ja pogledam kroz njegov objektiv bukvalno i onda kao vidim drugačije ili mi pomognu oko raznih, mislim, onako, i oko sređivanja tih slika posle, postprodukcija tih slika i svega. O tom ćemo tek da pričam, to sam zapisao da vas pitam, ali o tom potom. Šta vam zakači oko? Dakle, na šta vam se oko zadrži? Jel ne postoje pravilo, pretpostavljamo? Pa meni konkretno najzanimljiviji deo, mislim, pored tih kao grafičkih, vizualnih tih detalja, mislim, ljudi. Uvek su mi bili najzanimljiviji ljudi u tom smislu. Eto, Dragan, za razliku od mene, on više voli to široko i ali ja baš kao ljude, mislim, konkretno, ne poznajem ih uopšte, pa onda nešto... Fotograf humanista. Da, humanista. To su mi već govorili. Na slikama ljudi se dosta vidi u njihovoj faci izraz lica i okolini da se nalaze, dosta se vidi njihova priča na neki način. Tako da to je jako zanimljivo i gde god da se ode, slični su ljudi, ali i ne toliko zapravo. Tako da je jako zanimljivo. To je vjerojatno ideja i neka premisa fotografije da se cijela priča uhvati u jednom trenutku. Dakle, šta god sve, koliko god... Uvijek je ta kratka forma u stvari teža odraditi. Kad vi morate jednom fotografijom tih 1000 reči, što ste rekli na početku, to je lepo zvuči, jednostavno zvuči, ali uopšte nije jednostavno. Ako vi morate nešto pretjerano da objašnjavate fotografiju za nekim potpisom, to je više nije. Ono što ja njih učim, inače, na tim kursivima i na tim projektima, da je fotografija, da je objektiv aparat produžetak mozga, a ne oka. Znači, na neki način na vašoj fotografiji, uspjela je fotografija ako se vidi vaš stav, vaše razmišljenje, vaše emocije. To je uspjela fotografija. To je otprilike po meni definicija fotografija, dobre, uspešne fotografije, naravno. Tamara je pomenula postprodukciju, govorili smo o tim objektivima, o svemu tome koje je mogućio da se dosta toga uradi samim aparatom, dakle samom tehnikom. Posle toga postoje ljudi koji sad naravno zagovaraju, kažu da to uopšte nije loše, neki od toga jako ne vole to. Kakav je vaš stav, dakle, da li to Photoshop ili bilo koji drugi software, šta se fotografijom posle toga raditi, ne raditi i šta je po vama dozvoljeno, šta može, šta ne može? Ja ne znam što ljudi drame, mislim, uopšte oko toga, mislim, stvarno postoji polemika kao jako naglašavaju, kao ja nisam radio u Photoshopu, mislim, kao da to nešto sad umanjuje, bilo kakva vrednost toga, kao eto, to je to što je izašlo iz fotoaparata, mislim, sve jedno je zato što ja mislim, čini mi se da je najvažnija ideja kao takva, a da sad, da li će to da se malo poboljša u Photoshopu ili bilo kom drugom programu, prosto može samo da bude bolje, da pomogne, ništa da umanje. A ako se uradi znalački, naravno. Da. Ako se ne pretera. Tamara, ti? Pa, ja sam veoma minimalno o tome zato što i ne znam toliko dobro to, a i ne volim kad mi nešto ne deluje realno. Ok, neke slike stvarno izgledaju fantastično, kad su onako pune boja, pune svega, ali neke i ne. Tako da je meni to, kako zavisi koja je situacija. Da, po potrebi. Stvar ukusa i to najčešće. Otprilike kao i sa šminkanjima, kad se spremi i sa garderobom, zašto da ne, znači. Dragane, vi ste počeli kao neko kad nije bilo svega toga. Da, radio sam na filmu godinama, počeo sam na filmu da radim, analognu fotografiju se bavim. Davno sam ja krenuo u Photoshop, jer sam radio za agencije da je zahtevala neki način, ok, skenirate negativ i onda malo je obradite. Ono što je pravilo, ja sam fotoreporter i to je malo razlikuje se od onoga što će da se Danilo i Tamara da se bave tom fotografijom, gde ona dozvoljava mnogo više intervencije u Photoshopu. Ono što meni, čuo sam jednog pametnog čoveka izraz da je Photoshop i kao čekić. Jer kako je fino kuckate, nećete razbiti, recimo, pločicu keramičku, ako malo jače zveknete, gotovo, pukla je. I mi to i frazu imamo u fotografiji, kad se pretera u Photoshopu, kad se vidi Photoshop na fotografiji, znači fotografija je pukla, mi tako zove, pukla ti fotografija, zaboravio. Ono što je, otprilike se svodi na to, ono što smo mi mogli u laboratoriji, dok smo pravili fotografije, razvijeli u mračnoj komori, otprilike to imate alatke u Photoshopu koje su dozvoljene. Da, znači da li bude svetlija, tamnija, pa neke delove da zatamnite, pa ima to, postoje raznorazne te tehnike, mislim da je Danilo to nešto i probao. Znači to je ono što mi imamo alatke u Photoshopu, do te granice idemo. To važi i za neku novinsku fotografiju. Moje mnogi kolegi su izgubile posao pošto su preterali u Photoshopu.
Umnožile su, recimo, ovaj kolega jedan je u Bagdadu bila neka bomba udarila, on je radio za Reuters i neki dim se video iznad panorame grada, taj dim mu se činio nedovoljno dramatičan, on ga je umnožio, napravio je duplo veći i ovima je u redakciji bilo, on je pustio tu mrežu Reutersovu i ovim u redakciji bilo nešto sumnjivo, ali to se vidi, to se ponavljaju onako te šare, oblici i on je, tražili su mu original file i kad su vidjeli dobio je otkaz. Znači, on je bio zaposlen u Reutersu. Drugi opet u AP-u isto izgubio. Znači, to nije dozvoljeno. Ne možete vi da falsifikujete realnost. U tom smislu, znači, u novinskoj fotografiji. U umetničkoj fotografiji sve je dozvoljeno, praktično. Ali tu, ako se mnogo vidi taj Photoshop, taj neki potez Photoshopa, to onda ide u neki kič. Ide tako stvari mere i ukus, u stvari. Koji u svemu. Koji u svemu, ali mislim da je to stvar koja stvarno, i mislim da ja sam gledao te neke njihove, gledao sam sad, mi smo odmah ovde, znate mi fotografi dođemo s terena i odmah mi do neko doba noću, odmah svoje fotke gledamo, sređujemo, težemo i gledao sam Danilove, Tamarine nisam, Danilove sam gledao. Zajedno smo s obje. Radi, znači vrlo to lepo umereno, prebacivanje u crno-belo je isto dozvoljeno, to je ono što na neki način gubitkom te boje vi dobijate na dramatičnosti. Analogna fotografija, dakle nema više izvorno crno-belog. Pa nema, postoji jedan aparat, Lights ga pravi, koji se zove Monochrom, nekih tričevih 11.000 evra košta, koji radi samo crno-bele fotografije. Ali to nije, kako vam kažem, te skupe aparate ne kupuju profesionalci, to kupi ljudi koji ne znaju šta će s parama. Otprilike na to se svodi. Tako da, eto, za taj Photoshop, ja sam vrlo za njega i radim u njemu, ali treba biti pipavo odrađivati. Kad ste došli, Bora, dakle, da progovorimo naravno i o samom projektu oko Srbije, koliko ste ovdje, kad ste došli, gdje ste sve bili, šta vi se najviše, osim kopa, šta vi se najviše? Pa, došli smo u četvrtak i danas se vraćamo za Beograd. Nažalost, bilo bi lepo da imaš par dana da obiđemo sve to onako lepo. Pa šta smo obišli? Da, gdje ste bili? Pa, prvi dan smo se šetali po Boru da upoznamo grad, da vidimo tako, ne znam, bilo nam je sve to malo čudno kad smo došli i onda... Da, kako vam vizualno izgleda, pošto vi vizualni ljudi bavite se fotografijama, kako vi vizualni ste kada ste slobodno? Pa... Ajde. Ne, jako, mislim, zanimljiv je grad, mislim, ja nisam, kako bih rekao, originalno iz Beograda, ja sam u Lazarevcu živim. Mislim što je opet opština, tako da šta god, ali... U suštini, donekle su slični, ali opet je potpuno drugačiji urbanistički plan. Uopšte, onako, nekako su Lazarecu to gradilo gde se stiglo i tako. Nema nikakav sistem kako šta funkcioniše, nego je više kao, evo ti zemlja, pa sad ti gradi kuću. Dok ovde nekako baš se vidi to da je sve, čini mi se, dosta dobro raspoređeno i mislim pametno, valjda, iako se ne razumemo to. Vizualno čisto. Tvoje neki vizualni utisi? Meni se jako sviđaju kućice, sve su različitih boja, to jako lepo izgleda jarke i različite terase, uglavnom imaju onako... Kao Lego. Da, super su i lepi grad, baš je čudno to okolina, grad je simpatičan i onda okolina onako se, ta Kop i Jalovište, tako to što smo videli, baš... Što? Pa, kao nije dozvoljeno, ali mislim, slikali smo iz daljine, tako da je to okej. Da, treba se dozvola traži od RTV Bora, treba se traži dozvola da bi se neke fotografije, ali mi smo Jalovište, ovo što je praktično, niko nas nije sprečio. Što je vidljivo, mislim. Da, vidimo i sobe, bukvalno Jalovište, tako da je lepo je. Okolina, bili ste, vidim da ste bili na jezeru, pretpostavljam, Zlatska pećina, gde ste? Za Uranak smo bili na jezeru. Lepo je baš, nisam znala, to jest, nisam nikad ni razmišljala o Boru i generalno, pogotovo o Borskom jezeru i onda kad smo otišli baš je lepo i vozili smo se čak i u čamcu, neki čika nas je vozio i baš lepo. Tamo ribočuvar, on ima neki električni čamac i da, stvarno jako ljubazan nas je vozio, Palja, tako nešto se zove. Prlja, mislim. Da, i on vidio je tamo da se motamo, mi smo očivi dosta, nas petoro sa fotoaparatima, onako napadamo ljude. Da, ali su jako prijatni, stvarno su, toliko su bili, ajde dođite ovde, slikajte nas, pa se smeju, pa pričaju s nama. Vesel narod, meni se čini da je Beograd malo zavisi od vašeg nastupa i fotograf treba da imate neke social skills, kako se vidi. Čak i da ništa nismo, kako bih rekao, samo prolazili tuda, nekako su neki ljudi izlazili kao hej, ajde sad nešto. I vole da pitaju šta radimo za neke novine, da li ovo, da li ovo. Od toga bio 1. maj, tako da... Pa dobro, ne, ali generalno kad smo se šetili po samom Boru, jako je narod,
kako vam kažem, neko mi se čini po Beogradu narodu nešto smrkom te face, ima neke... Boru je to, druga stvar što, evo, iskreno da budem, mi imamo predrasude od Boru. Znači, mene je ovde stvarno prijatno iznenadio zelenilo i uređen grad, široki te ulice neke... To je od nekoliko godina nazad dosta se vratilo. Da, to mi kažu, da je mnogo veće to zagađenje bilo i da je sad, kako je novo, otvoreno ponovo, da je ta tehnologija mnogo bolja, ali vrlo lepe, prijatne utiske nosimo u Boru i mislim, drago mi je. U stvari, ono što je suština projekta, ako ja mogu malo o tome, ja sam dobio 4 mladih fotografa da fotografišu Bor. Tu smo se povezali sa Draganom Stojmenovićem iz Biblioteke grada. On nam je preporučio 4 mladih Borana koji će doći u Beograd 18. maja, koji će fotografisati Beograd i onda će izložba biti 15. u Parobrodu u Beogradu, 20. ja mislim u biblioteci, će da bude u onoj njihovi sali, će da bude izložba, biće fotografije mladih iz Beograda, fotografije Bora, a ovih Borana fotografije, znači oni se tu povezuju, već se sa ovim Milanom su se nešto išetali po gradu i znate to, mladi se sad lako preko tih novih medija povezuju preko Facebooka i svega i mislim da je to na neki način cilj projekta i do sad smo onako dosta uspeli, sad vidjet ćemo do kraja kako će to. Ja bi vas zamolio kad bude najav, da date najavu, mi ćemo da budemo u kontaktu, da date najavu te izložbe, da volio bi da, znate, jako je interesantno. Doći će Boran kad se vrati iz Beograda, doći ovdje u studiju, pa dobro, super, hoćemo da recimo Borani vide kako mi iz Beograda vidimo Bor. Znate, često se desi da vi svoj grad i ne vidite u toj lepoti, nego vam je kao sve to tu normalno. Uobičajeno. Pa da. Tako da je to neki cilj projekta i kažem, to je... Danilo je pomenuo Novi Pazar, Bor, Novi Pazar, još neki gradovi su bili to sam ja imao prvi deo projekta koji se zove Oko Srbije, ovo je kao volumen 2 Oko Srbije, ja sam bio sa kolegama, koleginicama sa fakulteta, sam bio opet, znači, devojke, žene. Ne, bilo je i 2 mladića. To su dobre strane. 3 devojke su bile. Da. I onda smo, opet ideja bila, sad znate kako malo taj Sandžak, Novi Pazar, tu je malo škakljiva situacija zbog tih nekih pomalo nesuglasica i onda je meni ideja bila da na neki način te mlade, znate, vi ako mlade sad upoznate sa tim drugim delovima Srbije, gube sve predrasude, evo sad i Jelena i Anđela malo pa idu u Pazar, druže se tamo sa ljudima, upoznali su se, znači ja sam ih spojio preko fotografije, na njima je da dalje nastaviti. Konkretno koleginica Anđela, ona je potpuno očinjena tim Novim Pazarom, ne biste verovali onako kako mislim sve je kao Novi Pazar i eto, Dragan je to omogućio. Da, ne, ona je između ostalog neki, kako se zove, obožavalac kafe. Da. A u Pazaru je ta kakva je ritual. Oni imaju kafe čajžinice i ona je jedna od retkih ženskih osoba koja je ušla u kafe čajžinice. Sama. Ozbiljno. Ona je ušla, znači ona je toliko je to voli, toliko je savladala te neke eventualno stidljivost, bilo šta, i stidljiva je inače onako malo. I ona je ušla da se fotografiše i ona je ceo dan jedan bila u kafe čajžinici. Možda je fotografisala. Da, znači pila je kafu pošto voli, a oni tamo u džezvama na uglju prave kafu. To je jako interesantno, jer oni piju čaj, ona je onako mali, ona je njihov čaj. Da, u staklenim i kuvaju kafe i ona je to sve te detalje fotografisala. I eto, na neki način, ako sam ja tih 5 osoba ubedio da je taj Novi Pazar lep deo Srbije... Oni su to proširiti dalje. Da, i iz Pazara su došli momci i devojke, pa su onda opet oni proširili priču o... Je li plano još neki gradovi Novi Pazar? Pa znate šta, mene Telekom tu podržava, ja sam prvi projekat imao u Pazaru, sad je ovo Bor. Meni je jako interesantan Bor bio zbog ovoga... Bergate Road. Pa evo, Bergate Road. Oni su me. A znam i za Tilvaroš, znam i za Goribor, mislim, znam na neki način sam informisan i jako interesantan i jako mi je drago, ja sam mator, ali sam prvi put, nažalost, sad bio u Boru i to mi je ovako greška velika, jer stvarno je Bor je onako fantastičan. Mislimo dalje, proširimo, moguće da sad sledećem ciklusu će biti neki grad Vojvodine i to, ne bi da se onako fokusiram na neke velike gradove, možda neka Kikinda, nešto, neki Zrenjanin i tako nešto. Tako da, eto, to je na neki način je, opet ću da neke, ti ćeš da mi sad preporučiš nekoga, da Anđelo ne gnjavi više. Pa, nažalost, ti si već ono... To je sad. Da, ići ćeš sa mnom, ali ja bi da širim tu priču u principu, da ide da što više mladih se uključuje
slučaju i to. Da, i Tamara Danilo će proširiti među svojim nekim poznanicima, prijateljima i imam već. To je dobar način. Evo i mi smo se upoznali preko ovoga. Da. Ogromna razlika u godinama, ne ste verovali. On je mašta do stvari. Niko si ne bi rekla. Da. Hvala. Dobro, ajde Nilo, koliko ti imaš godina? Ja imam 25 ove godine. I postoji ogromna razlika između vas. Da, pa... Ja imam 19, punim 20 ove godine. 5 godina je ogromna razlika. Mogu ja se suzdržim od tog pitanja, mogu da se izuzmem. Ne, ja pokušavam da shvatim kako je to 5 godina ogromna razlika, ali dobro. Jeste, u periodu stvarno jeste. Da, na tom nivou. Period, jeli, najgori u životu, šalim se. 20. godina, 25. haos. Šta se ne desi? Pa dobro, da, ima toga. Dešava se i do 57. I do 57. se dešava puno stvari. Sva sreća fotografi, pa ćeš imati retrospektivu da vidiš sve. Ljudi, hvala vam puno na vremenu koji ste dali. Hvala vam. Poštovani slušalci, gosti jutarnjeg programa bili su Tamara Stojanović, Danilo Mijatović i Dragan Kujundžić, fotografi. Do 10 sati, još 13 minuta. Poslušat ćemo malo muzike, onda očekujemo još gostiju.